dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture. Danas pravimo, mogu slobodno da kažem, za mene najsavršeniju tortu ikada. Pravimo reformu koja, ako bih mogla da biram jednu tortu koju ću praviti do kraja života, a i jesti, onda bi to bila baš ova. Ovaj recept uvek uspeva i pravim ga već jako puno godina i mislim da je ovo bila jedna od prvih torti koju sam čak i naučila da spremam. Od sastojaka za nju nam je potrebno. Potrebna su nam 10 jaja, odvojit ćemo belance i žumance. Imamo 250 g prah šećera, 250 g putera, 250 g lešnika, 250 g kristal šećera i 4 štangle čokolade. S tim da sam ja uzela 2 štanglice mlečne čokolade, a 2 štangle tamne čokolade sa 75% kakaa, kako bi napravili taj neki balans. I ajmo sada da pređemo na pripremu. I prva stvar koju smo uradili, znači odvojili smo žumanca od belanaca i sada prvo ćemo skuvati fil iz razloga da bismo imali dovoljno vremena da se ovaj fil ohladi, a umeđu vremenu ćemo onda da pečemo kore. Sada u 10 žumanaca ubacujemo 250 g prah šećera i jako je bitno da sve ovo sada dobro i penasto umutimo. Žumanca smo umutili toliko da postanu svetlo žute boje i sada stavljamo u drugu šerpu i kuvamo na pari. Znači sipali smo vodu u ovu veću šerpu s tim da ne dodiruje dno i ovo ćemo sada polako da kuvamo i uz konstantno mešanje kako se ne bi napravila kajgana, već kako bi se fil od žumanaca jako lepo skuvao. Sa sigurnošću mogu da tvrdim da je ovo jedan od najlepših filova. Fil bez brašna, bez pudinga, bez ičega. Jaja, puter, šećer i čokolada. Nema lepšeg. A i obzirom da su korice bez brašna, onda je ova torta, iako nekima deluje suva, najkremastija na svetu. Zato što se korice sa lešnicima u ovom slučaju toliko stope sa ovim filom i povuku tu neku sočnost da je to prava jedna fantazija ukusa. Uvek joj se radujem i uvek je sa zadovoljstvom pravim zato što znam da je svi sa pravim uživanjem jedu i ukoliko uz nju dodamo koju svežu jagodu pored, ukoliko je sezona, pa to je pun pogodak. Ovako sada mešamo konstantno dok nam se fil skroz ne skuva, a pokazat ću vam i kada da znate da je fil u potpunosti skuvan. Znati da je fil kuvan. Pokazat ću vam kada stvarno bude kuvan, pošto još uvek nije skuvan, kada se dno vidi i kada možemo ovako da napravimo šare, kao i ukoliko povučemo prstom se neće vraćati i dno ove varjače bude čisto. To je jedan od načina. Drugi način je da koristimo termometar. Kada dostigne temperaturu između 72 i 75 stepeni, znači da su naša žumanca termički obrađena. Evo vidite, polako se fil zgušnjava. Ali je potrebno još da se kuva. Takođe, jedan od znakova da nam je fil kuvan je ovaj kada počnu da se stvaraju mehuri,
ali još uvek nije, ovde je potrebno još nekih 5 minuta kuvanja i ajmo da izmerimo, da vidimo do koje temperature smo sada došli. Ovaj fil stvarno nije komplikovan, samo je potrebno, eto, da budete malo pažljiviji, ništa više. Znači 61, da vidimo. I evo ga. Upravo dostižemo tih 75 stepeni kada znamo da su nam jaja kuvana. Ovo je moment kada ćemo dodati puter. Mešamo ga dok se u potpunosti puter ne otopi. A zatim ćemo dodati i čokoladu koju ćemo takođe otopiti. Kuvat ćemo još malo dok se svi ovi sastojci ne povežu. I evo, puter nam se skoro otopio. Ovako ga samo miješate da bi se on u potpunosti sjedinio sa jajima. I sada ćemo dodati 4 štangle čokolade. Također, količinu čokolade ćete vi sami odrediti. Ukoliko želite da bude jače, možete da dodate i više. Ukoliko želite manje, dodat ćete manje. Naravno, kao i ovu kombinaciju mlečne i tamne čokolade. To je nekako po mom ukusu, ali eto, pustite mašte na volju i isprobavajte, zato što su ukusi različiti i svi mi volimo neke drugačije stvari. Ovaj fil je već sada toliko lep da bih mogla na kašiku da ga jedem. Kako znamo da je fil kuvan? Tako što su se stvorili ovi mehurići. Sada ćemo da ga preručimo u činiju i samo da vam kažem, kada je ovaj fil u pitanju i ova torta, nemojte žuriti, pravite je s ljubavlju i verujte mi, krajnji rezultat će vas oduševiti. Ako je date malo ljubavi, ona će vam uzvratiti još više. Budite samo pažljivi kada budete sklanjali ovaj fil sa vatre i vidite. Znači, kada napravite šaru, blago se vide šare i još jedna stvar kako da znate, evo da vam pokažem. Vidite da on stoji. Eto, to je još jedan znak. Sada ga preručujemo u plastičnu činiju. Zašto je plastična činija? Zato što je moje iskustvo govori da preručivanjem u plastičnoj činiji fil će se mnogo brže ohladiti. Da li je to istina, ne znam. Pišite mi u komentaru ako znate zašto je to tako. Fil je sada spreman da ide na hlađenje. Nije potrebno da se prekriva folijom, zato što se ovde neće stvoriti nikakva korica i on sada ide na hlađenje. Ne znam da li sam vam pomenula, ali ajde da vam kažem, kuvala sam ga 45 minuta. Ringla je od 1 do 10 na broju 3. Znači na tihoj vatri 45 minuta. Pa eto, samo da znate optimalno zavisnosti naravno i od vaše jačine vatre, ali ja sam ga kuvala 45 minuta. On sada ide da se dobro ohladi, a u međuvremenu ćemo mi da pravimo kore. I pre nego što počnemo da pravimo kore, prvo ćemo istostirati lešnik. Naravno, možete, ukoliko ne volite lešnik ili nemate lešnik, možete ovo isto da uradite i sa orasima. Zašto? Tostirani lešnik ili orah ispušta mnogo lepši ukus i daje mnogo puniji ukus ovoj torti. Eto, ukoliko ste u mogućnosti, samo ga blago istostirajte, prohladite, sameljete i onda smo spremni da
pečemo korice. Ja ću nastojati da dobijem 5 korica i pravit ću je u okrugloj varijanti, zato što će ovo biti rođendanska torta. Ova torta je takođe vrlo pogodna i za razna slavlja, između ostalog je odlična ispod fondana, bilo kakve dekoracije koje čvrste teksture i idealne je za sve vrste rođendana, tako da to je jedan od razloga zašto je ja uvek pravim, pogotovo za dečije rođendane. Omiljena mi je što zbog same teksture torte, a isto tako znam da mi nikada neće pasti. Neće biti nikakvih problema sa njom, može da podnese teške figure, može da podnese bilo kakvu vrstu dekoracije, a s druge strane je jako, jako sočna, ukusna, kremasta, idealna za sve proslave. I verujte mi, niko neće odoleti ovoj torti. Evo vidite, on je polako počeo da hvata boju, samo još malkice. Tostiranjem na ovaj način lešnika, on je ispušta neka svoja ulja, pa će izgledati kao da je premazan uljem. Tako treba da bude i to je dobar znak. Su istostirani da samo možete da osetite miris ovih pečenih lešnika. Sada ćemo samo da ih blago prohladimo i onda ćemo da ih sameljemo i prelazimo na kore. I prohlađene lešnike smo prebacili u mašinu i sada ćemo da ih sameljemo. Lešnice su samlaveni i sada prelazimo na kore. I sada mutimo koru. Ono što je bitno, ja sam odlučila da imam ukupno 5 korica, s tim da su 2 jajeta po jednoj korici. Sada ću umutiti za 3 korice, a onda ću dodati ostatak za još 2. Znači stavljamo belanca. Takođe stavljamo šećer. Mutimo. I bedlanca smo penasto umutili, vidite. Sada ćemo samo ovo da skinemo i onda im dodajemo lešnike i raspoređujemo u 3 pleha. Naravno, ukoliko želite da je pojednostavite, uvek možete da ispečete u jedan veliki ili 2, pa da je zatim onako režete na šnite, ali eto, ja pravim danas rođendansku tortu i ona će biti ovako. Ništa, samo špatulicom ovako blago promešamo kako belanca ne bi pala. Znači ništa više mikserom. I sada ćemo da stavimo ovako u obložen papirom za pečenje. Ja ovo ne merim, zato što uopšte nije bitno da li je neka za nijansu deblja ili ne. Bitno je da budu ispečene i da bude fila. Meni to stvarno, naravno, ukoliko vi želite, vi možete da mutite i koricu po koricu. Meni je ovo malo brži i jednostavniji način. Iz tog razloga ga ovako delim. I sada ćemo samo ovako blago da poravnamo ove korice i idu onda u rirnu. A u međuvremenu ja ću da umutim još 2. Naravno, da bih dobili 5 korica, znači stavljamo 2 jajeta, 50 grama šećera i 50 grama lešnika. Ukoliko želite da pečete odvojeno, ukoliko pečete sve zajedno i mutite, onda ćete staviti ovako kako je napisano u receptu.
I sad ove korice idu u rernu na 10 do 15 minuta na 180 stepeni, a u međuvremenu mutimo još jednu turu, još dve. I sada ponavljamo postupak dok nam se kore peku za još dve kore jaja, to jest belanaca. Tu imamo 4 belanaca i 100 grama kristal šećera. Naravno, sve je oduzeto od onih 250 sa samog početka. Samo sam ga ja tako rasporedila. Vi možete da rasporedite u zavisnosti od toga kakvi su vaši plehovi. I druga tura belanaca, evo da vidite, lepo umućena i dalje čvrsto. I sada sklanjamo mikser, a u međuvremenu su nam i kore gotove. Evo, samo ćemo ovo da očistimo, jer nećemo više mikser da koristimo. I dodajemo ostatak lešnika. Naravno, takođe ga opet onako fino, blago i nežno promešamo kako ne bi ispustili vazduh i kako bi se zadržala tekstura ovih umućenih belanaca. U međuvremenu su nam i kore gotove. Evo ga. Ukoliko niste sigurni, uvek možete onako jednom čačkalicom da proverite da li je ovo pečeno, što ćemo mi sada i uraditi. Evo ga, čačkalica nam je suva. Kod svih korica je tako. I ono što ćemo sada uraditi je da ćemo ih preručiti na podlogu. Stavit ćemo ih naravno da se hlade, a u međuvremenu ćemo staviti ostatak da pečemo. I sada ćemo u ovaj ostatak dodati, evo, da ispečemo još ove dvije korice. Moram da napomenem da sam ja koristila isti pleh koji sam i malo pre, znači samo sam skinula ovaj deo sa papirom, stavila novi i to je sve. Nisam znači ništa prala, jer nije bilo potrebe, nije ništa zagorelo, imalo je papir za pečenje. Evo, samo ćemo ovako blago da ga poravnamo. To ne mora ni da bude savršeno ravno, jer će ona sama tokom pečenja naći svoj put. U međuvremenu, dok smo mi ove korice ispekli, naš fil se prohladio. I ovo sada ide u rernu na 180 stepeni 15 minuta. A u međuvremenu ćemo ove ispečene kore, evo skinut ćemo im sa strane papir za pečenje. Obožavam ove ovakve korice sa lešnicima, bez brašna, uvek su mi najljepše. Samo budite nežni sa njima, baš zato što nemaju brašna. One su vrlo osetljive. A miris ovih pečenih lešnika je neverovatan.
Moram da vam ispričam jednu anegdotu sa ovom reformom. Reforma je kod nas na stolu uvek i za svaki rođendan. Znači, ovo je torta koja je pod obaveznom. Ako bude neka druga, to je okej. Ali ovu tortu pravim već godinama, uvek bude ista ova. I evo ga, skinut ćemo i ovo. I evo, sada ćemo ih, vidite kako su one tanke, sada ćemo ih još malo prohladiti. Ukoliko se negde pokidalo nešto, samo ćemo dodati, jer će se to svakako sa filom sve zajedno istopiti. I evo ga, poslednje 2 korice su nam spremne. Samo ćemo ih takođe izvaditi i ohladiti i onda smo spremni da filujemo našu tortu. Po istom principu skidamo, takođe opet vrlo pazići da ih ne oštetimo jer su jako nežne. Ali kao što rekoh, i ukoliko se nešto pokida, to se neće ni videti kada se bude nafilovalo, tako da ne brinite. One su jako tanke inače. Ništa, sada ih ponovo ostavljamo da se dobro ohlade i onda ćemo da filujemo našu tortu. Fil nam se blago prohladio, nije u potpunosti, ali u ovom momentu želim da ga izmiksam kako bi još bio kremastiji i vazdušastiji. Nećemo dodavati ništa, samo ćemo ga malo umutiti mikserom. Vidite, on je samo malkica promenio boju. I to je to. I evo, fil nam je sada u, vidite, ovom stanju. On će se još svakako stegnuti, zato što je bio možda samo nekih sat vremena u frižideru, ali sada je pogodan za mazanje. Uzimamo podlogu i stavljamo prvu koru. Ova moja podloga je 8 inči. Ja neću meriti, ja ću ovo odokativno stavljati, otprilike po 2 ove špatule. Nemojte da se zavarate, na trenutak će vam delovati da je ovo malo fila, ali nije, verujte mi, svi ovi slojevi su savršeno izbalansirani i nije potrebno dodavati više fila. Za moj ukus nije potrebno dodavati ni šlag između, jer na ovakav način pripremljena torta sa ovako skuvanim žumancima na pari, ona može da stoji mnogo duže u frižideru od svih drugih torti, a što duže bude stajala, ukus će joj biti sve lepši i lepši.
Ukoliko niste probali ovu tortu, ja vam je toplo preporučujem da je probate i onda ćete shvatiti zašto kažu da je Reforma kraljica naših domaćih torti. A ovaj recept je recept koji ja već godinama pravim i on je sastavni deo mog kuvara, tako da neću ga sigurno menjati jer je odličan. Za kraj ćemo ostaviti samo malo fila sa kojim ćemo zatvoriti ivice jer ćemo staviti da se stegne, a ne želimo da se torta suši. Moj predlog je da ukoliko možete i da je ostavite preko noći da se ona dobro ohladi, jer je njoj svakako potrebno da se ona dobro ohladi i onda ćemo tek sutra da je otvorimo i da je dekorišemo. Evo, ona ovako pripremljena sada ide u frižider na hlađenje i sutra ćemo da je otvorimo i da je dekorišemo. I evo ga, naša torta se stegla. Vrlo je čvrsta. Sada ćemo samo pažljivo da skinemo ove ivice i da vam pokažem kako ona izgleda. I ona je sada spremna za dekoraciju. Ja ću sada preko nju da obložim američki buttercream i onda ide fondant. Ukoliko vas zanima ovakav tip videa, to je dekoracija torti, pišite mi u komentaru. Ali eto, sada vas neću zadržavati sa dekoracijom, već ću vam samo pokazati kako izgleda presek ove torte. I naravno da ćemo je i probati. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko probate ovu tortu. Baš me zanima, eto, da li je i ovo jedna od vaših omiljenih. Ovo je krajnji rezultat. Kao što vidite, ovakve torte su itekako čvrste i pogodne da idu ispod fondana i sa njima nema nikakvih grešaka. Evo, ja imam jednu, ovu koja će biti za porodicu i drugu koja je za decu. Tako da sve je Reforma i ja sam prezadovoljna s ovom tortom.